moram reći da je danas zaslužena pobjeda. Ono što je bilo jako bitno posle serije dobrih rezultata bilo je da overimo današnju unapred dobijenu utakmicu. Te utakmice su najteže i na vreme smo dali prvi gol, otvorili smo utakmicu, sve smo odradili kako treba, danas zasluženo pobedili, ukrećemo se dalje u prvenstvu i to je to. Čestitam domaćoj ekipi na fer i korektnoj igri i zasluženoj pobedi. Naša ekipa se menja iz nedelje u nedelju, mi smo stalno isti igrači. Ekipa koja je osvojila u jesenjem delu 2 boda, sad je osvojila 6. Ipak je neki napredak, ali da li će biti, dok će biti, kako vidit ćemo.